Sredinom decembra ekipa Radija Santos imala ideju da obraduje naše najmlađe sugrađane, te je smislila veoma kreativan način kako da to uradi. Naime, deca su imala zadatak da napišu pisma Deda Mrazu, pošalju ga na Facebook stranicu Santos Radija, koji je iste objavio. Stiglo je 46 pisama, od kojih je 3 proglašeno za najbolje na osnovu lajkova. Prvu nagradu osvojili su brat i sestra Mihajlo i Anđela. Stigao sam, draga deco, kod najbolje dece koji su osvojili prva mesta. Idemo sada prvo kod Mihajla i kod Anđele. Idemo! Ho, ho, ho! Ući tamo levo. Ja, pa su tu tam dobra deca. Ući se to. Pa zdravo! Pa kako si? Dobro. Jesi me čekao? Da. Evo, stigao sam sa poklonima. Dragi deda Mraze, ako ti napišem da sam bio baš dobar, čućeš da nije tačno, pa bih tvoju čaroliju potrošio na sve drugare ovog sveta i na planeti Zemlji. Pokloni nam zdravlje, ljubav i mir. Pozdrav od Mihajla i moje seke Anđele. Pogledajte vi to. Svaka čast. Samo tri, da drugi radosni budu, bit ćemo ja i ti, prava moja zelja, da svako ima dom, dovoljno hleba i zdravlja u toplu grizu svom, prava moja zelja, da svako ima dom, dovoljno hleba i zdravlja u toplu grizu svom. Nakon Mihajla i Anđele, deda Mraz je pokucao na Lenina vrata. Ajde, ovako ćemo mikrofon tu da držimo. Kaži ti meni, Lena, koliko ti imaš godina? Dve. Koliko, da vidi, digni... Dve. Dve godine, pa mi smo veliki, ili tako? Jesmo bili dobri? Da. Koliko si bila dobra? Dobra. Dobra, dobra. Kaži mi, ručkaš sve? Da. Jel slušaš mamu? Da. Baku? Sve redom slušaš, ili tako? Da. Dobro, pa ti si velika, već i sve znaš. Hajde. Ja, Mila, šta si to dobila? Poklon! Šta je to? Poklon! Poklon! Draga deco, deda Mraz ima jako, jako puno posla. Moram da idem svima da podelim poklone. Ali treće mesto je osvojio Luka iz Tovariševa. Pošto imam jako veliku gužvu, ja ću mu ovaj poklon poslati direktno Irvasima. Luka, čekaj nas. Vidimo se. Ćao!